Ja ću njemu da kažem da se ga vidimo. Ajde, Pavi, ajde, Pavi!
Bliže!
Машину мою. Еще Popve, dođi onda šire, Popve, ako je tamo mare, dođite tamo. Zadnji gdje. Dobro, Plavi, dobro! Ajmo vratiti, ajmo na mesti, ajmo vratiti. Ostani Mare, bolja, podesi bolja, stav! Podesi je još! Leva, tačno! Leva! Desa, možda gledaj! Bolja, bolja, ej, da ti daš tu lop, nemoj malo zadaješ, ima igrač. Nema veze, igrač mu da pola meni. Ne ideš, šta sad ti siš? 5 faula, 5! Bravo, da. Dok
Dobro,
Pa to je žolo pomjerenje! To je drugi put! Ej! Ovo studio! Pa ti se ne nadara sudija! Pa to je žuti kom... Ne može biti... Za učenje sam prezao od nas, ali ono... Šta je žuti ako to nije majstre moj? Jebote, žuti, te jebote, ne!
uopće nema izložnje toga. Izložnje ako ćete vidjeti, vidjete dole na tribine. Ne, ne, kažem, kažem. Kažem samo izložnje, nema toga. A neko jeste, ne ti. Ne ti. Ok, pa nema. Števa, drugi, Roda, treći. Uzmi igrača. Četvrti. Mare, opsoli, gledaj lop. Ne zaboravi. Hajde, vamo, iza, igrač. Jani, drži, uzmi igrač. Roda drugi. Veka, napad je ti, Veka. Are. Ovdje nije. Gada lop, zove. Uzi ga, uzi ga, uzi ga. Ajmo, se drži. Džoro mlađi. On je mlađi. Pokrijači, ajde!
Dobro, evo ga preko polja, ostani ti, evo preko polja.
Desnica, amo desno, pazi njega. Nemoj ići unutra. Ajde plavi, ajde plavi! Evo ga! Čistu loptu! Čistu loptu imate! Pusti sudiju, ne gubi energiju! Opet! Ajmo igrat crveni! Burito! Eto u igra! Eto u igra! Evo, pa dajmo sami! Dajmo kako žuti! Žuti, alo! Ajmo bez priče, bre! Da ti njegu tepa! Da ti njegu tepa! Moramo da žuti! Samo za kula vas točno jedno, dobro. Ajde, ajde,
Vidiš je telefonom, ne prekidaj. Samo da prođe. Nema struje. Samo da prođe. Četvrlo. Bolja. Hvala baš. Čekaj, polom da bude tamo sedio. Pazi na odigravanje tu pope. Sad je trenutno na ide. Evo je.
mali mater. Radio Life.
Ostaviš, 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 ostaviš
Malo manje. Dobar dan, dobar dan.
pravo mesto. Ajde, plavi! Marko! Malo se ostaći je bio. Ajde, ne šari! Ajde, Mario! Ne, faul!
igra. Sam prule, sam! Nešto, može. Ne pop igra! Nije, svije stope! Thank you.
Ovo je najveći zlop.
A šta to nije namešteno? Thank you.
Hvala, tu jebem je maske. Ako izađeš malo, izađeš malo. Ože, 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 ako ti je dobro. Evo, bereš lope, pa. Možeš.
Ajmo neki!
na nju. Blok, blok, samo blok, samo blok, samo blok, žaj, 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 samo blok, samo blok, do kraja. Bravo, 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 bravo. Laži, laži! Nema odjela deca, nema. Nema. Šta treba? Hajmo kući, sudija. Ne moraš ti ništa. Ne moraš, tu ževo. Pametno, lovci, pametno, 5 minuta, pametno. 2 minuta. Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 aj tu, dođi, dođi, dođi. Tu, tu, tu. Čuči. Dođi. Dođi, Arsu. Bravo, neću, bravo. Sigurno. Napucaj ga, napucaj ga. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Koliko ima sudija?